Dobrodošli. U ovom videu ćete vidjeti kako završavamo fasadu na našoj brvnari. Ovo je zadnji deo, zadnji kraj, četvrta strana, kako god hoćete da nazovete. Krenuli smo od najlakše do najteže strane. Ovu stranu sam shvatio da je najteža pošto je najviše strma. Merdevine se ne mogu baš odaljiti od kuće da budu sigurne, nego moramo baš je bilo sve strmo i bilo je nezgodno. Ima puno da se ukreje oko prozora i treba staviti oko prozora lajsne i sve. Tako da smo s ovom stranom krenuli danas, a završili, ja mislim, sutra dan. 2 dana nam je trebalo. Naravno, bez moje dane nema ništa. Eno vidite, ona je tamo kroz prozor, dohvaća ovu gredu dasku da je možemo postaviti. Ona kroz prozor, ja preko merdevina. I idemo. Jedno po jedno, naravno. Evo sad se objašnjavamo kako i šta i kuda da ide. Vidite, ja sad visim tamo s terase, ona mi pokazuje jesam li možda promašio ili nisam. Ne znam ja više o čemu smo pričali, ali je njena pomoć baš bila neophodna. U stvari, da se ne lažemo, njena pomoć je uvek neophodna. Bez nje stvarno ne znam kako bi ovo uradio. Ne znam kako bi što uradio, da mi iskreno kažem. Nije samo fizička podrška, nego i moralna i mentalna i ne znam ja šta. Ima momenata kad stvarno više čovjek se sludi, izgubi, više ne možeš, jednostavno padaš. I ona je tu. Ona je tu da zagrli, da poljubi i da pohvali. Hvala Dano. Pa da nastavimo. Evo vidite, ovdje zavrćemo one male štafnice, svoje male alatke, da mogu da dignem gredice na njih. Ove daske za fasadu, stvari, ne gredice. I onda zavrnem sve. Neki šrafovi su stvarno išli teški. Stvarno su imali, ne znam ja, neki otpor, kod da udara, ne znam u kakav panj pozadi. Jednostavno niste hteli da uđu u drvo. Ali smo uspeli. Nema odustajanja, naravno. Ova strana je baš bila nezgodna. Visoka, strma. Ne znam kako smo odradili. 2 dana nam je trebalo, tako. Sad ćete da vidite kad je moja Dana i moja kuca, špica malo legli da odmore. Ona ne može bez nje, vidiš ti. Ona leži na njoj. I nakon malo što se pomazi, ona će leći iza nje i da čuva. Ne da ti Bog da je priđeš. A mi da nastavimo sa radom. Vidite kako zavrćemo ove male. Da mogu dasku da dignem njih. Pre nego što nastavim, stvarno želim da se zahvalim svima na pažnji, na gledanju, na podršci, na svim lepim rečima, na podeli našeg kanala, na svemu. Stvarno nam je, što bi rekli, mind blown, mozak eksplodirao. Koliko brzo smo skupili preko 1000 subscribera, vas. Kako smo brzo skupili preko 3000 sati gledanja. Treba nam 4000 sati i 1000 subscribera da bi se mogli monetize. Da bi počeli neki novac zarađivati od ovoga. Mada nije to neki novac koji nas može spasiti, ali za početak svaka pomoć je dobro došla. Stvarno želim da se zahvalimo srca i ja i Dana i nadamo se da ćete dalje uživati u našim videima. Evo, bliže se ovaj deo kod prozora. Kad ovu desku završim, onda moram ići sa strane. Morat ću se baš visoko penjati. Nisam uopšte bio sretan što se toga tiče, da vam iskreno kažem. Ne volim visinu nikako. Ovdje sam se bio malo izeznuo. Ne znam kako sam izmerio pogrešno, ali nije mi to bio problem. Evo vidite koliko ova daska sada će da štrče sa desne strane izvan ćoška. Svejedno sam dasku merio 3 puta, ali jednostavno valjda čovjek se i umori, valjda zaboravio. Nemam ni ja pojma više kako. Ali nije, stvarno nije veliki problem, ima da odsečem na brzaka, to je sve okej. Ali što bi rekli, što malo ekstra posla, ali šta da radiš, ne može sve biti savršeno. Evo vidite koliko je to potrebalo, ni par sekundi. Sad vidite kako stavljam ove male uz prozor dašice. Dana mi ih dodaje, naravno, da mogu sve jednu po jednu da dižem. I malo i problema, vidite. Nisam teo da zavrćem ovu moju alatku što sam pravio, nego sam ostavio malo šafta, vidite, pa ako nešto nabijem rukom, ono drži. Držalo jedno vreme, ali evo sad je prestalo, morat ću početi da zavrćem, da ne bi 2 puta isti posao radio. Vidite, zavrnem jedan i drugi šaf i onda skinem tu malu alatku i podižem i idemo dalje. I sve tako.
sve tako do vrha. Dan je bio lep, čudan, opet malo sunca, malo kiša, malo ne znam nija šta. 2 dana smo ovo radili u stvari, tako da oba dana su bila malo čudna stvarno. U jednom momentu ti vruće, u drugom momentu ti hladno, više ne znaš i sam kako da se obučeš. Ali znamo da trebamo završiti. Dali smo sebi 7 dana da ovaj čitav posao završimo, uradili smo ga za mnogo manje. Baš smo 2 dana, ja mislim, uštedili. A dobro je bilo stvarno. Evo ovdje malo smo nešto fulili kad smo farbali, pa to će danas sada popravi da ne moramo kasnije. Evo vidite koliko je to visoko, više ne mogu s jedne strane da okretim. Ove merdevine sam donio iz Amerike, mogu vam reći da su nam i one kuće napravljene. Stvarno, koliko su stabilne, koliko se mogu raširiti, podići, skupiti i A-ram i ne znam ja već kako se sve zove, ali stvarno bez njih ne znam kako bi. Da sam bio pametan, sam 2 kupio od tih merdevina i onu skelu što sam pravio bila bi bolje sigurnija i ne bi morao 1000 puta da je pomeram levo i desno. Ovako, stavim jedno s jedne strane, drugo s druge i samo silazim i penjem se. Samo da vam kažem, stojim baš visoko i ove merdevine baš nisu daleko od kuće, pošto je neko drveće iza nas, nisam mogao da ih odaljim dovoljno u dnu. Pa da vam kažem, uopšte mi nije mi bilo prijatno. Kad sam završio onu stranu, sad sam došao s ove druge strane prozora, u stvari to su ona kao kombi vrata. I naravno špica je tu da izgleda situaciju, da vidi li to sve kako treba. Neko je parkirao izgleda na ulici dole, ne znam ja, pa ona to mora da onjuši, ne sme niko da priđe. Čudna je bila stvarno. Evo sad je malo i kameru ugledao, to je. Evo baš dragi, kako je to bilo blesao. Ljubav moja. Mi vratimo na posao, vidite, ovdje malo sa strane kuće stavljam jednu po jednu ovu daščicu i završim, jer treba dignuti skroz do iznad vrata. Evo vidite, sad kad sam digao iznad vrata, sada Dana vuče kanapom iznutra ovu dasku, a ja ovdje stavljam na svoje alatke, što bi rekao. I sad treba da ih gurnem sa strane i sad završim jednu stranu, pošto sam morao prvo da skinem konopac naravno, odmah ću tu stranu da zavrnem i onda ovu drugu. Danas se baš lutalo na mene što ovako visim kroz prozor, kako ćeš drugačije? Ne mogu ni merdevine svaki čas, a tu baš gde trebaju da merdevine da bude baš neko kamenje, neke stene, nema šanse da možeš da ih pomeriš. A ovo kad je videla da sam ovako stao, kad mu ubila nije. Neša, jesi lud Neša? Pa nisam ni lud, nisam ni pametan, više ne znam ja. Samo da završim, majke mi. 100 puta niz merdevine uz merdevine, visi vamo, visi tamo, drži ovo, drži ovdje. Ruka me 3 mjeseca od ovog šrafcigera bola, koliko je teška i koliko sam držao ruku iznad glave 1000 puta i pokušavao da guram taj šraf da se zavrne u dasku. Mahavarija čitava. Visi vamo, visi tamo, šta vam kažem, penji se na merdevine, ponovo silazi, ponovo i sve tako. Ali dobro, da vam kažem, sve nekako što se bližimo kraju, sve mi je srce punije, lakše mi je, nešto draže mi je, znam da smo još malo pozavršili s ovim. Kad završimo ovaj deo, onda ćemo stavljati ove stranice, da zatvorimo ove ćoškove. Vidite vi koliko sam ja te merdevine otvorio, i glave se po plafonu, po krovu. Vidite koliko je to malo od kuće podignuto. Evo ovdje se molim Bogu i vezali smo kanapom u merdevinu da ne padne slučajno. A probao sam 1000 puta, popnem se 3 stepenika, pa siđem 3 stepenika, se popnem 5 stepenika, pa siđem 5 stepenika, pa se popnem 9 stepenika, pa siđem 9 stepenika. Čisto malo da se telo i duša navikne na ovu visinu i na ovo sve. Bilo mi je jako teško i pomisliti koliko visoko stojim. Videli ste ovu malu dašicu sada što držim, to će biti onaj trim oko prozora što ide. Mislim, prozori su zadiktovani, sve to stoje, ali ne želimo ni da voda ulazi, tako da već sam silikon stavio, sad ću skroz okolo da stavim ove dašice, da se one zavrnu i da one stoje uz prozor i da tu više ne može ni buba ni ništa ući. Mravi su nekako dolazili preko drveta, neka grana je kačila, onda sam to malo odvojio sve od kuće, neke trule grane su bile, nisam poskidao naravno, ali od tada više nismo imali problema, nego samo na jednom mestu, odmah pored kuće od mrava, ali pošto ne ulaze u kuću nismo ih ni dirali.
dana i koristi da je pokazuje vremensku prognozu. Kaže kad se pojave kiša će, to dobro. Nisu nikad pogrešili. Evo vidite sad ovdje stavljam ove daske sa strane da zatvorimo ćoškove kuće. Stavljamo s obe strane po jedne, evo sad ćete vidjeti kad zatvorimo iz druge strane. Bile su malo duže pa sam morao da iskratim dole, pošto kad zatvorimo donji deo, ove će daske biti iznad onih, pošto su ovo fasada malo više odvojenja od kuće nego da je ravno. Evo vidite kako to izgleda. Evo, sad i ova mi je malo bila pobegla pa sam morao da je malo pomerim. Ali eto, to je to. Evo, sad sam s ove druge strane, vidite kako zavrćim tu opet sa ćoška kuću. Sa ćoška u deo fasadu. Vidjet ćete na kraju videa zašto smo rešili da ofarbamo. Mislim, bitulin dolazi u jednoj boji, crnoj. Vidjet ćete zašto smo rešili da bude crno na kraju dana. Evo vidite ovdje sečem taj višak onog dela fasada. A ovdje farbam tu onu glavnu gredu, tu nismo hteli da stavljamo fasadu, jer tu su mi oni metalni nosači od ove glavne grede što drži krov. Tako da to smo ostavili kako treba. Sad samo zaštićujem i taj deo, još malo ako Bog da pa je gotovo. Sačekajte do kraja videa da vidite možete li uopšte naći kuću. Sliku sam sa druge strane puta, čisto da vidite kako je kamuflirana sa ovom bojom. Pre nego što to sve vidite, želim da se zahvalim na gledanju i hvala vam još jedanput na svemu. Evo i kuća. Jedva se i vidim. Do sljedećeg viđenja, vidimo se. Sad će i veća kuća. Slika, mislim, kuća.